Dobro jutro i dobrodošli. Da, puno tema pred poslanicima i pred Narodnom skupštinom, ali puno i za naš razgovor. Pa krenuli bismo od onoga što smo imali priliku da gledamo kao izvoz iz Narodne skupštine, izvezeno na ulice Kosjerića i Zaječara nasilje, od topovskih udara, suzavaca, biber sprejeva, nošenja noževa. Došli smo do toga da i jedna narodna poslanica nosi nož na studente u Pionirskom parku, do prebijanja koleginice Dragane Ćendić koja je izveštavala sa izbora u Kosjeriću. To je proizvod nasilnog divljanja po Skupštini Srbije, odakle se to nasilje izvelo na ulice. Kako je vidite izborni dan u Kosjeriću i Zaječaru? Stravično, jezivo. I predsjednik naše stranke Miloš Vučević je lepo jučer rekao na preskonferenciji u sedištu stranke, ne ponovilo se. Ono što smo vidjeli na izborima u Zaječaru i Kosjeriću zaista ne ponovilo se u Srbiji. I ne bih rekla u stvari da je proizvod onog divljanja u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Proizvod je negde nekih 6 meseci terora nad ljudima, opravdavanja bukvalno fašističke ideologije, nacističke ideologije, po kojoj je, i nije preterano to reći, nacistička ideologija je ideologija u kojoj vi imate jedan privilegovani sloj ljudi, nadljudi ili Arijevce i sve ostale. I ti nadljudi ili Arijevci, kao što ovdje imate taj privilegovani sloj blokadera, oni imaju sva prava i mogu da odlučuju o životu i smrti svih ostalih. Mogu da odlučuju, daju sebi za pravo da odlučuju da li će nekog negde pustiti, na primjer, na fakultet ili neće. Da li će nekom zabraniti da studira i da se školuje ili će mu dozvoliti. I kome? Dakle, oni u biti sebi daju autoritet da odlučuju šta će drugi ljudi moći da radi i ko od drugih ljudi će nešto moći, a nešto neće. Vidite kako je to krenulo? Kao što danas i juče ponovo maltretiraju čitav grad tako što je njih ne znam koliko, zaista šačica. Mislim, ono je smešno i sramotno. Kampo ispred vlade Republike Srbije maltretiraju čitav grad, pa i više od toga, sve one ljude koji treba da dođu u Beograd i treba da završe neka svoja posla, kao što su deci dozvoljavali ili nisu dozvoljavali da idu u školu, kao što smatraju da oni imaju pravo da odlučuju ko sme da uđe u sud, ko ne sme da uđe u sud, kako će tužioci da postupaju, kako će sudije da sude. Dakle, to je zaista jedna u biti svojoj suštini fašistička, nacistička ideologija pred kojom ljudi zaziru i ljudi ćute. I onda se oni, a nekih podržavaju. Nažalost, mi ovdje imamo određene medije koji su sve to relativizovali, stalno to podržavali i stalno ih ohrabrivali. Veliki deo akademske zajednice koji je također to podržavao i ohrabrivao, ni u jednom trenutku nije to osudio. I kao što to biva u fašizmu, onda se to na kraju okrene i na one koji ćute ili na one koji to podržavaju. Tako se nakon Zaječara i Kosjerića taj fašistički gnev okrenuo, na primjer, na crtu. I sada je verovatno jadni Raša Nedeljkov samo zato što su izašli da kažu koji su rezultati. Ali ljudi, razumete da je to 29 biračkih mesta u Kosjeriću. Nije 2837, pa i da je 2837 prebroje se, postoje zapisnici, saberete te broje, ali 29, saberete i izađete sa rezultatom. Ne, vi blokaderima ni to ne smete da kažete, ako im se ne sviđa istina, oni neće da se pomire sa tom istinom, nego će da napadnu onog ko je pristao da kaže istinu, odnosno ko nije prihvatio da i dalje nastavi da laže za njih. Ali imamo stalno već više izbornih ciklusa borbu protiv rezultata izbora. I to se ponavlja. Ponavlja se to da primjer nasilja dobijaju od dela poslanika, koji Srđan Milivojević kaže, ako izbije neki rat u Srbiji i pogine, ne znam, 20.000 ljudi, nas baš briga, imamo imunitet. I naravno,
kad im primer daju poslanici koji nose noževe, napadaju političke protivnike, onda i ovi njihovi sledbenici misle da to treba da čine. Tu je problem suštinski ne u Skupštini kao u Skupštini, nego u delu tih političkih aktera. Najgore od svega, videli smo te noći proteste ispred predsjedništva u Novom Sadu i koje kuda, protiv rezultata. I kažu, baš nas briga šta su oni objavili, mi smo pobjedili. Pa to nigdje na svetu nema. Pa to je kao juče kad vidite na N1, recimo, vi vidite neka blokadarka, on je intervjuišu, njena prva rečenica je u Kosjeriću dobrodošli u prvu slobodnu varoš u Srbiji, a druga rečenica je eto tih 50 za tih 51 glas smo izgubili. Znate, oni ljudi više ne znaju šta pričaju. Dakle, potpuno je irelevantna istina. Napali su Republičku izbornu komisiju u Kosjeriću. Znate, ali to vam je to, vi imate čitav sloj ljudi koji se prave ludi i podržavaju i pumpaju blokadere. Svi ti mediji koji odu, na primjer, juče ispred vlade Republike Srbije, ne znam u koliko navrata, i kažu, evo, akademska zajednica je ustala, a njih je tamo, ne znam, 300. Znate, to je poigravanje sa svešću građana. I to je najozbiljnije i najmonstruoznije kršenje novinarskih standarda. Zato što vi u stvari pravite sliku stvarnosti kakva ona nije. Ali da vam kažem, sve to i napad na koleginicu prolazi nekažnjeno. Vi imate poslanika Radomira Lazovića koga okrzne retrovizorom kombi. Pritom vi nakon toga vidite policajca jadno koji im kaže, ljudi, molio sam vas da se pomerite levo i desno. Samo da se pomerite levo i desno. Kada vidi kameru, čovjek pada kao pokošen. Dolaze tamo neki bajkeri koji viču, donesite vode, kao da je čovjek najozbiljnije povređen. To je malo ismevanje neki koji su stvarno bili povređeni. Ali onda imate te monstruozne napade na novinare, ako hoćete, pa i od strane narodnih poslanika. Ja ću vas podsjetiti da je narodni poslanik Borko Stefanović jedan od prvih koji je napao novinarku Branku Lazić ispred Skupštine grada. I to je jako mali broj, ako iko, sada da ne grešim dušu, ne mogu da se setim, da li je možda konačno u tom trenutku, na primjer, Udruženje novinara Srbije UNS osudilo. Ne znam. Jedan incident, jedan slovovim brojem mislim da su osudili. Ali imate NUNS koji nikada to nije osudio. Vi imate Evropsko udruženje novinara, Maju Severin, koji nikada to nisu osudili. Koji također prave podelu među medijima na onog što oni misle da su mediji i oni što oni ne misle da su mediji. I ti koji oni ne misle da su novinari, dozvoljeno je sve nad njima. Dozvoljeno je da ih psujete, da ih gađate, da ih bijete, da ih vređate, da ih linčujete, da ih jurite po ulicama, kao što smo vidjeli za Draganu Ćendić. Da, sve vreme gledamo taj snimak. Pustit ćemo izrežiti tonski da čujemo baš sad. Sve vreme gledamo to. Čaci, desi! Čup je jedno smrdljivo! Ništa, slučajno. Smradu ja, smrdljivo! Smrdino jedna, bre! Što jesi mi šovo džukelo jedna, bre! Šta snimaš? Šta je bilo? Samo snimaš. Nećete verovati, ideš kući. Nećeš verovati, uopšte. Slikaj mene, ja sam bio, znaš gde sam. Znaš li gde sam bio? Ja znaš. Snimi, slobodno. Zašto si pomina? Ajde, govna. Pitko Čačanska. Gvozda Nikolić, govna. Ajde spolu. Pitko Čačanska.
Policiju. U policiju da prijavim, udario me. Gde? Pa udario me čoveče. Šamarom? Da. Ovaj što je udario devojku šamarom, naći ću ga sutra. Naći ćemo se sutra. Kunem se naći sutra. Stravično. Prvo su je udarali po ruci, izbili telefon. Hteo je da udari nogom tu. Drugi put su ju izbili telefon. Pesnicom su udarili u rame i treći put je udario šamar. Ko će da zaštiti nas, novinare? Opšti linč jedne, možemo reći, dame koja je izveštavala Ko će nas, novinare, da zaštiti? Ja očekujem da nadležne institucije reaguju, kao što su reagovale nakon nacističkog napada na studente koji žele da uče u studentskom gradu, na Milutina, na Luku, na Miloša, na Vladimira. Ja očekujem takođe, potpuno se jasno vidi ko su ovi ljudi. Ja očekujem da policija identifikuje ove ljude, ja očekujem da tužilaštvo reaguje, ja očekujem da se svi oni privedu pravdi. Apsolutno. Ja mislim da takvo očekivanje ima svaki normalan čovek u Srbiji. Apsolutno. Svaki normalan čovek u Srbiji. Ali znate, mnogo puta je prošlo nekažnjeno sve. I očekujem i čudim se da medijske i novinarske udruženje još uvek nisu reagovali. Meni je to skandalozno. Evo recimo, mi smo juče imali... Čuli smo naše koleginice, znate što je strašnije, što tamo je bila, tamo su bili reporteri N1 i Nove S koji su sve vreme bili napolju izveštavali dok su oni bili zatvoreni u zgradi Skupštine opštine kao taoci u logoru, bez vode, bez hrane, bez ičega. I kad su izašli napolje, kad je počelo ovo vređanje i dobacivanje, koleginica sa N1, Žana Bulajić, na to sve smejala. Njoj je to bilo jako simpatično. To je neverovatno. Ako je tako, onda je to stravično. Ako je tako, onda je to stravično. Tako nam je ispričala naša koleginica. Ja se sećam u jednom, kada je ispao veliki skandal, bio je jedan od novinara, dakle muškaraca N1, kome je neko na nekim protestima prišao, pritom uopšte nije bila pristalica Srpske napredne stranke, već neko ko učestvovao na tim protestima. Onda kada su kidisali, kada su lomili, uništavali Stari dvor. I njemu je taj čovek prišao, ne blizu, na primjer na metar, i rekao mu je bu. I to je bio skandal. I to je bio pakao. To je bilo šta će da uradi policija, šta će da radi tužilaštvo, to su bile saopštenja svih medijskih novinarskih udruženja. Rekao mu je bukvalno, ne šalim se, rekao je bu. A ovde imate pravo da udarate, ponižavate, vređate, linčujete jednu mladu ženu novinarku. Eto, samo zato što se bavi svojim poslom. Dakle, ovo svakako neće proći, mislim, to želim da kažem. Ja sam juče, na primjer, na kolegijumu Narodne skupštine prisustvovao, uobičajeno juče prisustvovao narodni poslanik i šef poslaničke grupe Ekološki ustanak Aleksandar Ivanović Ćuta, koji je zaista novinarku Branku Lazić zaštitio u jednom trenutku, dakle u nedelju nakon zatvaranja biračkih mesta, i ja sam mu se zahvalila pred svima na kolegijumu, zato što sam rekla, mislim da je nedopustivo da bilo ko, na bilo koji način, a posebno fizički, kidiše i ugrozi bilo kog novinara, a posebno ženu. Dakle, potpuno nedopustivo, svaka vam čast, hvala vam, sva naša neslaganja, sve naše uvrede i međusobne teške reči, sve to po strani, hvala vam, svaka vam čast. Ali evo i naša gošća jutros je bila Dragana Čedić i ona svedoči o tome da je više navrata u tim prilikama kada vređaju i kidišu, taj gospodin koga ste pomenuli zaštitio i nju. Bez obzira sada na sve šta ko mislio, šta on govorio kome i ko njemu, to je da čovek ipak pohvali. Takve stvari treba da se kažu. Zato što su to zaista civilizacijski standardi. I ja mislim, znate, uvek smo pričali, čekajte, ajde da vidimo, dakle, crvena linija je fizičko obračunavanje sa novinarima. Uopšte nije bitno ko sam ja,
da razmišljam, znaš, ti si novinar, a ti nisi ovakva uređivačka politika, onakva uređivačka politika. Ko je bilo ko? Dakle, da je bilo ko, bilo kome sa bilo kog medija, da kažeš N1, Nova, ovako nešto uradio, ja sam sigurna da bi naši članovi stranke, narodni poslanici, ja prišli i rekli, ljudi, ste normalni? Ostavite ljude, pa ne možete fizički ugrožavati neko, pa ne možete se fizički sa nekim obračunavati. Ali je stravično da vi imate novinarsko udruženja koje se nisu oglasila. Stravično. Oni su šamarali novinar. A znate što je još strašnije? Što ti mediji... I da nije tamo bilo, da nisu tamo bile njene muške kolege starije kao što je Gvozden. Ko zna šta bi bilo? Ko zna šta je bilo? Ali na kraju je to ta nacistička, fašistička ideologija. To je to. Dakle, ne smeš ti, razumete, ljudi, dajte da pomislimo samo da ti ljudi ikada pobede na izborima. Vi mislite da bi postojalo pravosuđe? Vi mislite da bi postojala bilo kakva pravda? Pa ti ljudi bi na ulicama ubijali drugi ljude koji su čaci. Čoveku u selu Tubići najmanje. Čekajte, ti ljudi postave balvan da neko ne može da izađe da glasa. I misle da im je to dozvoljeno. Turiraju motore oko biračkog mesta da bi uplašili ljude. Zaustavljaju ljude, pitaju za koga ćete da glasate. Pa zamislite da su vlast, šta bi radili? Pa zamislite da su vlast, šta bi radili? Pa kakvi izborni uslovi mi izbora više ne bi imali? Zato što su oni ti bogom dani i to je to, tačka, kraj, završili smo. Dakle, mi sad volimo Srbiju, nema pravosuđe, nema tužilaštva, nema bilo kakvih zakona, mi smo zakon. I zakon je to što mi kažemo, danas ovo, sutra ovo. Danas je dobar sa nama, sutra si legitimna meta napada, kao što je to danas CRTA. Kao što su profesori koji su prvi podržavali blokadere. Ovako, kako oni po ulicama jure novinarku Draganu Ćendić. Ljudi, tako oni danas na fakultetima, blokaderi, jure profesore koji su ih 6 meseci podržavali. Profesore koji su ih ljubili, slavili, uzdizali u nebesa. Samo zato što su rekli, hajde možda da promenimo vid borbe. Tako ih jure na fakultetima. Ne verujete, fizički ih izbacuju sa fakulteta. Po Bogu. Najveći opozicionar među profesorima. Najveći. Samo ako se usude da im kažu jednu reč koja im se ne sviđa. To je fašizam, ljudi. Čekajte, pa nemojte više da mi priča neko, pa znam, ali znate, niste, kako ona, ne znam, ovaj dekan hemijskog fakulteta, Roglić i ostali, kako možete neke studente da nazivate nacistima? Prvo, oni su blokaderi, nisu studenti, oni su blokaderi. Studenti su deca, mladi ljudi koji žele da studiraju, koji su na fakultetu da bi učili, to su studenti. Ovo su blokaderi. Ali znate, kada su 30. kada je došlo do spaljivanja knjiga od strane nacista, to su pokrenuli studenti nacisti. Njihova studentska grupa je pokrenula spaljivanje knjiga. Pa čekajte, nemojte sada da postoji, što bi, juče sam čula, super je, Sarapa, vi ste to rekli, super, princip svetokravlja. Da ne postoji u demokratiji. Čekajte, nazovite stvari pravim imenom. Dajte da prepoznamo stvari dok nije kasno. Pa ljudi, pa oni da su pobedili u Kosjeriću. Pa šta mislite da bi bilo sa tim domaćinom koga su optužili da je, zamislite, pustio pčele na njih? Pa teledirigovane pčele, što kaže predsjednik Vučić, pa te pčele znaju ko je blokader, a znaju ko je glasač SNS. Pazite, oni ne znaju ništa. Zamislite vi koje su to gluposti. Čovjek skupljao pčele, čovjek skupljao roj, sad je pričala. Pčele su krenule da se roje i to u tom trenutku može da ih uhvati. Posle teško. Čak i ona prekinula uključenje da bi on to uradio. Ali nije smešno, ljudi. Zamislite šta bi bilo sa tim ljudima. Zamislite šta bi danas bilo sa tim ljudima. Samo pogledajte laži na taj dan, samo laži na ovim tajkunskim blokaderskim medijima. Samo pogledajte. Svaka kuća
je bila centar za kupovinu glasova SNS. Svaka kuća je bila legitimna meta napada. Upadali su Srpska telefona. pravoslavna crkva. Za crkvu su optužili da je centar za kupovinu glasova i ne znam za šta. Pa radniki koji su u kombiju krenuli posle, ja ne znam, 3. smene, 2. smene u nedelju nazad svojim kućama sa posla, su pojurali, opkolili kao fašističke bande, one prave, one SS bande. Stani, otvore vrata, ko ste vi? Ko si, čoveče, ti? Ko si ti? Jedan od njih je bio, čini mi se, potpredsjednik DS-a i mislim da je jedan od njih bio... Ma uopšte me ne zanima ko su, svi su isti. Sve su to partijski aktivisti. Svi su postali pravi, izvorni, oni nacisti, koji misle da oni imaju pravo nekog da zaustave, nekog da legitimišu, pa tako i blokaderi na fakultetima. Ne možeš da uđe. Pa ko si ti, čoveče, da ne mogu da uđe? Ko si ti da Vlada Balać ne može da uđe na svoj fakultet? Vi ste pomenuli novinarskog udruženja... Dajte, ja ću da vas legitimišem, što kaže Luka Lalošević, fenomenalni Luka, student fakulteta političkih nauka, blokaderima. Ko si ti da ti meni tražiš indeks? Ko si ti? Strašno. Pa šta ćeš sutra da mi tražiš? Krvnu grupu? Pa ako ti ne dam krvnu grupu, šta ćeš onda, da me ubiješ? Ali mislite da ne žele da se ovo završi? U momentu kada su najavili razgovor Macota i Đokića, oni su raširili i blokirali ulice. Ali oni su, videli smo, tukli... Mora nekada se reši. Oni su tukli tamo jednog građanina koji nije hteo da im kaže za koga će da glasa. Njega su takođe šamarali. Šamarali su čoveka. To je... Pitali za koga će da glasa. Zamislite, vi nekom otimate njegov onaj glasač, poziv za glasanje. Poziv za glasanje. Otimate nekom. Zato što vam on, opet, još jedan pokazatelj da su oni naci, a ne čaci. Zato što im taj čovek po fizionomiji deluje kao čaci. Po fizionomiji. I oni se time hvale. Ma čist izvorni nacizam. Ja sam se i na sastanku u subotu sa ambasadorima Kvinte raspravljala oko toga da li je to preteška reč ili nije preteška reč. Ali je reč koja odražava tu ideologiju u kojoj postoje privilegovani sloj elita nad ljudi. Nacisti su to nazivali Arijevce, ovi to sad nazivaju pumparđe, blokaderi, kako god, ovi što skaču kad im se kaže. Dakle, kako god. Ali privilegovani sloj koji misli da im je dozvoljeno da juri ljude po ulicama, da ih šamara, da im preti, da ih targetira, da kada članovi i simpatizeri Srpske napredne stranke postave svoje štandove, što je najnormalnije i najprirodnije u bilo kom političkom aktivizmu, vi dođete, vređate ih, udarate, lomite to. Ko si ti, čoveč? Vi razumete da bi oni sutra da dođu na vlast zabranjivali političke stranke? Kakva bre demokratija, o čemu mi pričamo? O kakvim izbornim uslovima? Oni to otvoreno govore. Pa nama pa sutra će biti verovatno potrebna crti policijska zaštita od blokadera. Zašto? Zato što su izbrojali glasove sa 29 biračkih mesta i rekli, ovo je dobio ovo je dobio ono. To je potpisala opozicija, to je potpisalo 600 posmatrača, to su potpisali članovi Srpske napredne stranke. O čemu se radi? Šta je problem? Ne razumem. Vidite, vi ste pomenuli ta udruženja, ali još je sramnije što ovi mediji uopšte nisu objavili nijednu vest o napadu na našu koleginicu. Ni vest nisu objavili, ali su objavili da je udaren Radomir Lazović kombijem. Pa da pogledamo kako je udaren s kombijem koji je išao 2 na sat. 2 na sat. Neverovatno. Pogledat ćemo taj snimak da vidimo. Evo, sad ću uskoro krenuti. Stavi ga. Alo, zaustavite ga, udarite ga. Viš kako je čovek, idi bre. Druže, ako se plašite, recite da mi Druže, rekao sam napred, pomerci se levo i desno, pred 2 minuta. Pa samo vidi čoveka na ulici. Pomerci se levo, samo pitam nešto da radite. Udari čoveka kombijem. Dobro, ja sam ne znam, samo što sednem sa kombijem. Vedi ga u klasi. Udari ga po leđima da gleda. Vedite ga u klasi, dajmo vodu.
Ovo je sramota, da ne može biti veća, a sramota ovih medija jeste da su to objavili kao neki napad na Radomira Lazovića. Kad su vidjeli ovaj snimak, onda su to povukli naglo, nisu mnogo se bavili time. Ali su krenuli s tim. Ali vi vidite i na tom snimku, pored ove Lazovićeve sramote, vi vidite da su to ljudi koji su došli uniformisani, u nekim maskiranim uniformama, da plaše ljude tamo, sa nekim lažnim beretkama. Bukvalno da plaše ljude, da zastrašuju ljude, da maltretiraju ljude po selima, da maltretiraju obične domaćine. Da mu kaže čovjek, pa meni je preslava, oni kažu, treba da mi dođu deca, niko ne može da prođe ovde. Ja još jednom molim ljude da razmisle kakva bi ta Srbija, kako bi izgledala ta Srbija. Kako bi ti izgledala ta Srbija? I da li bi mi uopšte imali više bilo kakav politički sistem? Da li bi bilo dozvoljeno da imate političku stranku? Da li bi bilo dozvoljeno da imate bilo kakve medije, osim medije koje pričaju onako kako im blokaderi narede da pričaju? Ne bi postojala ni jedna lična sloboda u takvoj Srbiji. Niti jedna lična sloboda ne bi postojala u takvoj Srbiji. To je važno opet konačno da osvestimo. I to su nam najbolje pokazali u Kosjeriću i Zaječaru. Pa pokazali su nam najbrutalnije na izborni dan, ali takođe i tokom izborne tišine. Ljudi, tamo nije bilo izborne tišine zato što su došli blokaderi i imali svoje aktivnosti, delili letke, maltretirali ljude i petak i subotu, organizovali koncerte, sve to sa nekim stranačkim i političkim obeležjima i ništa od toga nije u skladu sa zakonom. I doveli 5000 ljudi u Kosjerić. Ni za što od toga, ni po jednom pitanju se CRTA nije oglasila. Zaštitila ih je u svakom smislu, ih je zaštitila. Ni po jednom pitanju, ni u petak, ni u subotu, ni na sam dan kada se glasalo. Kada ste vi na biračkim mestima imali ove sa bedževima, što je nedozvoljeno. I sa majicama. Dakle, imate CRTU koja se čitav dan trudila, 3 dana se trudila da ih zaštiti. I sama najbrutalnije kršeći ono što je njihov posao kao posmatrača. Ili kao eksperte za izborni proces. Ne, nije važno. Jednu reč su rekli kojim se nije svidelo. Rekli su istinu. I videli smo zapisnike, izbrojali glasove sa 29 biračkih mesta, ovo je rezultat. SNS je pobedio, imao 51 glas više. Kraj crte. Dakle, postali su legitimna meta napada. To je Srbija kakvu bi oni želeli za sve nas i za sve generacije koje dolaze posle nas. I još jednom želim najoštrije da osudim brutalan fizički napad na novinarku Draganu Ćendić i sve ostale novinare. I sve ostale novinare koji su trpeli, pa i vaši, i tog dana. Ređali su i u ocu Zelacu Zaječaru. Tako je. I svih ostalih dana. I da zamolim, zaista da zamolim ljudski, Udruženje novinara Srbije da se probudi, nezavisno Udruženje novinara Srbije da pokaže makar neku ozbiljnost, neku odgovornost i neki minimalni integritet. Od tog nusa ništa. Minimalni integritet, zato što zaista, ako ovo legitimizuju, onda su legitimizovali valjda svaki napad na novinara. Se oni tome smeju. To mi nikada nećemo dozvoliti. Samo pričam o tome da će sutra slučajno negde neko koga oni podržavaju na ovaj način tako jednako da se okrene i protiv njih kao što su se okrenuli protiv CRTE i kao što su se okrenuli protiv profesora blokadera. A onda će biti ko mi je kriv kada nisam branio takođe po onom fašističkom principu, doći će i kod mene. Verujte, doći i kod vas. Došli su kod svih ostalih. Kako Srbiju žele, to ćemo da vidimo sada iz priloga, o tome govore... I naravno nadležne institucije da reaguju. To bez daljnjeg. Policija, tužilaštvo, sudstvo, očekujemo u najkraćem mogućem roku da reaguju. Sad ćemo vidjeti kako oni Srbiju žele. To će nam sad reći Kulačin i Vidojković. To je neverovatno kada samo to pomislimo šta izlazi iz tih glava. Evo, vidjet ćemo i to. Plašim se da idemo ka
prelomnoj tački, a to je sukob unutar Srbije koji će biti vijeziv. Sukob unutar Srbije koji će biti vijeziv. Plašim se... Zapravo, koliko sam ja ovde razumela, čeka se da druga strana odgovori na napade i onda da se pojavi sukob koji je jeziv. Ne znam da li ste razumeli isto. Pa, ali oni već konstantno 7 meseci pozivaju na građanski rat. 7 meseci oni pozivaju na građanski rat. Samo da razmišljamo u poslednjih 7 meseci, ne ovim svim godinama pre toga. A i u prethodnim, dakle, u poslednjih 10 godina je ovo, ja ne znam koji put da pozivaju na građanski rat. Na ubistvo predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, pa što je to nego uvod u građanski rat? Teroristička grupa u Novom Sadu, koje je naše vrlo sudstvo pustilo, koja je otvoreno pozivala na građanski rat. Otvoreno planirala iniciranje građanskog rata. Čekajte, ako vi imate jednog od lidera opozicije, Dragana Đilasa, koji kažu ako se nađe neko ko će učiniti uslugu Srbiji da ubije predsjednika Aleksandra Vučića, pa šta je to nego nasilno svrgavanje ustavnog poretka i uvod u građanski rat? Šta je to drugo? To znači da krenete od glave, pa onda ubijate dalje. Ako ubijete Aleksandra Vučića, pa šta je to onda dalje? Dakle, to su ljudi koji nemaju nikakvu želju da ovo bude demokratija i da ovo bude stabilna, normalna, pristojna zemlja. Nikakvu želju. Zato što oni znaju da u takvoj zemlji oni nikada ne mogu pod 1 da budu vlast, a pod 2 da budu elita. Oni misle za sebe da su elita. I jedna od stvari koja njima najviše smeta je što danas imate Aleksandra Vučića i imate neke ljude koji kažu ne, ljudi, vi niste elita. Vi ste onaj talog sa dna kaca. To što vi mislite za sebe da ste elita, imate nekog ko će vam reći šta zaista jeste. I to je ono šta smeta. I to je ono što boli. I to je ono zbog čega bi oni htjeli građanski rat, pa onda da oni ukinu sve što ima da se ukine kako bi zauvek vladali. Dakle, vraćam se na početak. Nisu preterane reči, ovo je prava, pravcata, nacistička, fašistička ideologija i konačno i ova narodna poslanica, sramota da takva osoba bude narodni poslanik, izađe da vitla nožem ispred Narodne skupštine i to zamislite sa ambicijom da pocepa transparent na kome je svastika, nacistički kukasti krst precrtana. I kaže kakva ovo sramota. A kakva je to sramota? Šta vi želite svastiku ovako ispred Narodne skupštine da vijori? To nije sramota, nego je sramota precrtana svastika. Pa ste to pocepali. Pa ovog domaćina što je stavio preslovu... Pritom je ona žena bila u upravnom odboru Leviatana. Dakle, ja ne znam koliko tačno onih kutica treba da se obeleži i da kažete pa po jednom principu su nacisti, po drugom principu, pa po trećem principu. Čekajte ljudi, ne znam koliko puta da nam pokažu. I ja ne znam koliko puta treba da pokažu tužilaštvu da kaže, ljudi, niste vi nikakvi Arijevci, niste vi nikakva viša rasa. I znate, u ovoj našoj slobodarskoj Srbiji nema građana prvog i drugog reda, nego smo svi jednaki. Znate, i vi isto morate da poštujete zakone i ustav. I znate, vi kao narodna poslanica ponajmanje smete da vitlate bilo kakvim oružjem ispred Narodne skupštine, nego da izađete, pozdravite te ljude i da kažete, se ne slažete sa nama, dođite da popričamo. Evo, uđite, ovo je vaš dom. Ne ti dođeš da vitlaš nožem na građane zato što ti se ne sviđa nešto. Kada pričamo o domu svih građana, iza 20 minuta počinje vanredno zasedanje Narodne skupštine Srbije, ili tako 46 tačaka, 3 medijska zakona. Pa da, ali praktično je realno je 7 zakona. Realno je 7 zakona. Ovo ostalo su sve ratifikacije sporazuma, tu su takođe izveštaje nezavisnih institucija, zaštitnika građana, Poverenika za zaštitu informacija od javnog značaja, Poverenice za zaštitu ravnopravnosti i ostalih imenovanja, takođe Državna revizorska institucija. Tako da praktično
7 zakona koji Poverenica za su zaštitu važni. ravnopravnosti je Za nestala. mene apsolutno najvažniji prijedlog zakona o alimentacionom fondu koji smo izradili na inicijativu predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića da bi dodatno mogli da zaštitimo decu, prije svega kako oni roditelji koji ne žele da plaćaju alimentaciju, kako to država može da, tu obavezu država može da preuzme na sebe u najkraćem mogućem roku, da država u stvari isplaća alimentaciju, da toj deci ništa ne zafali ili najmanje moguće, da te porodice, uobičajeno su to samohrane majke, imaju sigurnost, a onda će u stvari država da goni on koji onda više nije dužnik prema svojoj bivšoj ženi i svojoj deci, odnosno svojoj deci pre svega, zato što se alimentacija plaća za decu, nego je dužnik države. I onda će država to sve da naplaćuje od tih ljudi, sve sa kamatom i to je dug koji nikada ne zastareva, tako da verujem da će to biti veliko unapređenje bezbednosti, pa pre svega za decu i samohrane majke. Ja se nadam da ćete to moći da izglasate u normalnom tonu i atmosferi. Da li će biti normalna atmosfera u Skupštini, da se ne desi Ja se zaista nadam da hoće. Ovo su suviše važni zakoni da ne bi. Ali na kraju krajeva sada su završeni ovi lokalni izbori. Vidjelo se da pumpanje od 7 meseci, oni pumpaju, Aleksandar Vučić dođe, to izbuši. I to izbuši ne fizički, ne tako što nekom preti, nego tako što radi. I radi, ima rezultate i ponovo je juče čovek, bez obzira na sve i bez obzira što su pričali o njemu, njegovoj deci, njegovoj porodici, njegovim roditeljima, pozvao čovjek na dijalog. Izašao, jedini se setio, ljudi, ajmo sad da razgovaramo. Hajde da nađemo, to je rekao tačno, hajde da nađemo najmanji zajednički imenitelj, da krenemo od toga. Tako da svaka mu čast i ja se nadam da ćemo mi u Narodnoj skupštini moći da pokažemo jasne političke razlike koliko se oni ponose što nisu slični nama, nešto više se mi ponosimo u Srpskoj naprednoj stranci, što nikako nismo slični njima iz bivše vlasti. Tako da uz sve te političke razlike koje su normalne, prirodne, dobre za demokratiju, koje mi nikada ne bi ukidali, već bi ih stalno negovali i da bude što veći pluralizam, za razliku od njih koji bi sve ostale ukidali, da ipak pokažemo da oko neke stvari možda i možemo da se složimo zato što su važne za decu u Srbiji. Puno hvala. Hvala vam.